Ne znam, stvarno. Stvarno ne znam kako bih vam opisao Stockholm. Malo sam iznenađen. Recimo, previše ima parkova, brate. To je, kako da kažem, neprimjereno mnogo parkova. Jer ja kad dođem u neki grad, ja imam naviku, Knut, helele! Kad dođem u veliki grad, imam naviku da da ga onjušim, da osjetim, brate, smog Velegrada, da ono malo zasmrdi, ono, potentni veliki grad. Ovo ne, ovo staneš, omirišeš. Vazduh kao na žabljaku. A nemaju smog. Oni nikad nisu čuli šta je smog. Pa Podgorica ima smog 200.000, vi 2 miliona nemate, sva vas bilo. A mislim, nenormalno. Oni ne znaju što su PM čestice. I neka žive u neznanju. Doduše, žive najduže u Evropi, ali sve ima svoje. Šta će takav život? Kad stanu što grče, stanu što štede, čamaju, kroje, prekrajaju. Evo, na primjer, znate koliko šume oni imaju? Pa to iz aviona, pa to čini mi se pola Švedske su šume, bre. I oni to ne sipu. Oni, zamislite ovo, oni uvoze drva. A naravno ima pametnih zemalja koji im izvoze, posijeku debla, izvezu im, uzmu lijepe pare. Pa vi štedite vaše šume. Što me što glava pršte, idem na kafu. A inače, sigurno ste čuli da su Šveđani izmislili dinamit, Nobeli to. E pa sad, izmislili su dinamit 200 godina, nisu bili u ratu. Pa kako je to, ne znam, ja to ne kapiram, kakvi su to Vikinzi. Čemu se radi, evo koliko naroda prođe, ja vjerujem da ovdje ne bi jednoga sreo da zna pušku nastaviti, a kamoli šta drugo. Dobro, imaju najviše kompjutera po glavi stanovnika, to svaka čast. Besplatno i školstvo za djecu, i to i svaka čast. I knjige su besplatne isto sve, i to i svaka čast. Ali, sračunali su se, oni dobro ne kupuju više ni knjige djece nego tablete. Vjerojatno misle da i tu jeftinije da prođu. Sve je to u redu. Ali da Stockholm ima 70 muzeja. Alo, druže, 70 muzeja. Aj 20 da ima, aj da ima 30 da ima. Ali će 70 muzeja. Pa koliko je to, ja samo računam, koliko je to ministarstava, ili koliko je to ministarstvo, koliko je tih direktora, pa svaki Mercedesa, pa to je trošak jedan bio. To je trošak, kakvi su to muzeje, stavi to u 3-5 muzeja i gotovo. Ne možeš ih ni tu prevariti. Znaš što oni rade? Oni i ti ministri, oni ne dolaze Mercedes imaju na posao. Nema tu ono kao kod nas zatamljena stakla, pa izađe ovaj iz Mercedesa, pa otvori vrata ministru, pa ono, nekako da se osjeti ona raskoši, ono. Toga uopšte nema. Oni metrom idu na posao i to. Ne znam čemu slute, stvarno. Ili recimo, taj odnos prema djeci, to vaspitanje djece, nekako je na neki način, čini mi se i nakaradno. Oni recimo, zavisite, oni tokom školovanja uče djecu da ne smiju da pokažu da imaju novca, da su od bogatih roditelja, nego kao da postoji neka ta jednakost i tako to. Ili recimo, kad im dolaze drugovi na rođendan, recimo stave zahtjev roditelji da nema poklona preko 10 eura. Jer ta, kao za Boga, na taj način uče djecu da se ljubav ne kupuje. To mi je nekako potpuno čudno i ono, potpuno bez veze. Ali eto, i to rade. I recimo ovo, pazite ovo. Naprimjer, umre ti komšija i sad bi ti da izađeš s posla, recimo kopaju ga u 2 i ti bi u 11 izašao, no, pa se vratiš u 3 malo i doma. Ne, kaže, ne može. Kako ne može? Pa kao može, ali ćemo ti odbiti te sate, ono, otplate. O, i onda neće niko da ide. I onda, što se dešava? Dešava se ta hladnoća među ljudima, to odaljavanje ljudi i tako te stvari. To onda nije ni čudo, jel da? E, ima dobri stvari, znači, priznajem, dobri su za djecu, besplatno je školovanje, dobre su plate, ajde, dobre su plate. Za osobe sa invaliditetom isto su dobri, penzije su dobri i za penzionere su isto dobri. Sve je to u redu, ali ima stvarno neki smiješnih stvari. Recimo za smeće sam pričao, za smeće, što oni rade sa smećem? Oni s vremena na vrijeme uvoze smeće. Pa i pitam, pa reko čeka, reko pa će, reko vaše smeće. Pa kaže, znaš, prifalima. A ja vidim ovo sve nekako čisto, nekako sterilno mi nekako izgleda, nešto tu nije kako te prečisto je. Ja rekao, pa kako rekao vi imate ovih jezera? Kaže, imamo 95.000 jezera. Pa gdje vam je rekao smeće? Pa kaže, nemamo smeće.
a dođite reko kod nas, imamo jedno jezero, ima da pokupite smeća, da se izmeračite, neka počiste i ove rijeke i sve neka počiste. Eto vas smeće, eto vam ga džabe. Jer što oni prave smeće? Oni prave struju. Vidio sam reklamu, recimo pokazuje onaj na reklamu onu plastičnu bocu i kaže, vidite ovo, ako ovo bacite, kaže, na reciklažu, imate jedno brijanje, kaže, toliko struje imate od ove plastične boce. Znači, nema kod njih stari da se bači nešto, jedno gomilu da se zapali, to. Nema toga, nego će sve nekako, hoće dinar da uzmu na sve. Sve što čamaju, sve što štede. Nešto, ja ne znam što je to. Pa to je smeće, baci ga. Gotovo, iskoristio bocu, baci. Ne slute dobro. Nego ću te pitam, o mene što si ti došao ovdje uopšte? Ovdje je bolje gorivo.